Dobrodošli u Kulturu u 21. Večeras vam predstavljamo našu mladu sugrađanku Draganu Olujić, uspešnu slikarku. Na trenutak ćemo vas odvesti u Bečej, u spomen kuću Tan, ali također ćemo posetiti i muzičku školu Ljubinka Lazića u Vojki. Na početku emisije ja ću dobrodošlicu da poželim upravo Dragani Olujić i da joj se zahvalim za gostoprimstvo. Dragana, dobrodošla u Kulturu u 21. Hvala i vama. Mi smo te upoznali u maju kada si imala svoju samostalnu izložbu. Zatim smo se srele u septembru na opštinskoj smotri likovnog stvaralaštva. Tebi je tom prilikom uručena nagrada od tvojih kolega i to prva nagrada. Ali bilo je to vreme kada si ti spremala svoj master rad i upravo kraj tvojih studija, master rad, ovaj ispit koji je tebi mnogo značio, da čujemo kako je protekao, to je u stvari povod našeg dolaska kod tebe. Šta se izdešavalo od septembra? Jeste, tada je bio baš period kada sam završavala svoj mozaik, kada je bilo onako knap vremena da stignem da položim taj ispit, da prijavim. Naravno, položila sam ga sa desetkom, sam odbranila svoj master rad. Radila sam mozaik koji je veličine 1,5 m x 1,10 m. On je urađen od prirodnog kamena, mermera, granita i keramičkih pločica. Inspirisan je kao i slike koje sam radila za izložbu u Podvodnim svetom. To su slike velikog formata koje si radila i koje smo imali priliku da vidimo. A nakon toga usledio je ovaj mozaik, tehnika vrlo zahtevna, složena, teška. Zašto? Kako je pala odluka ili je to tebi neko sugerisao da se upravo za ispit posvetiš ovoj vrsti? Pa odluka rada je pala u dogovoru sa profesorom kada smo se dogovorili da jedna od slika koje sam predstavila na izložbi bude polazište za mozaik samo povećanih dimenzija. Slike su inače 1,20 m x 1,10 m, a mozaik je 1,5 m x 1,10 m. Inače, jako zahtevna tehnika, zato što je prvo fizički teška iseći keramičke pločice i mermera, onda sve to složiti, a onda još jednom taj proces ponoviti kada se lepi u drvenu kutiju. Koliko je sad popularan ili ne mozaik? Pa mozaik je od davnina jako cenjena tehnika, još od Mesopotamije i Vizantije, ali danas se umetnici okreću nečemu što se mnogo brže stvori, kao što su, na primjer, apstrakcije ili neke slike koje njihov nastanak mnogo kraće traje, na primjer, od mozaika koji je zahtevan, traje. Da li možemo da kažemo da si, radeći ovaj rad, ti zavolela mozaik i šta si sve otkrila, naučila? Eto, malo smo se dotakli istorije mozaika. Pa sam rad mozaika uči svakog čoveka. Kogod da se odluči da radi mozaik, prvo ga uči strpljenju. Tako da treba prvo uložiti prvo strpljenja fizičkog rada. To nije samo umetnički proces, nego i fizički rad sečenja keramičkih pločica ili mermera ili bilo koje vrste kamena da se opredelim. Tako da je prvo trebalo strpljenje, taj fizički rad, a onda i umeće da sve složim, da bude zadovoljavajuće kao što mi je bila polazna slika. Pričala si o tome da je teško, zahtevno. Koliko ti je vremena trebalo da to uradiš? Bilo mi je potrebno 2 mjeseca. Bilo mi je potrebno prvo oko mjesec dana da ja to sve složim, a onda mi je trebalo još mjesec dana za to lepljenje i tokom lepljenja je došlo malo do pomeranja krajnje te slike, ali ispalo je još bolje kada sam zalepila i završila mozaik. Mi u stvari imamo tu kod tebe još jedan mozaik, to je tvoj prvi mozaik. Jeste, koji si radila. Jeste, to je moj prvi mozaik kada sam ga radila u drugoj godini na fakultetu, tada sam tek učila tehniku mozaika, tako da je to onako baš sa početka. Ti si završila klasično slikarstvo ili koji odsek? Primenjeno slikarstvo na Fakultetu primenjenih umetnosti. I upravo mozaik, koliko može biti primenjena umetnost, koliko možemo da ga vidimo na nekim javnim mestima i da li je možda to čime bi ti htjela da se baviš, da možda predstaviš svoj rad na nekim javnim mestima, nekim javnim ustanovama?
Jeste, mozaik ima jako široku primjenu, može da se primenjuje u interijeru, eksterijeru, za ukrašavanje spoljašnjih fasada, zidova, podova, na primjer u kući ili ispred nekih hramova, kao na primjer u crkvama što imamo mozaike. Neke crkve postoje koje su skroz u mozaiku, od poda pa skroz gore do kupole, tako da mozaik ima jako veliku primjenu i to jeste pravi primjer kako se slikarstvo može primijeniti u svakodnevnom životu. Ima li nešto posebno što ti se dopada, što si tokom studije i tokom pripreme ovog mozaika istraživala, obilazila možda crkve ili tražila gdje su neki najljepši mozaici koje možemo da vidimo u našoj okolini? Pa za sada mene najviše inspirišu mozaici iz Ravene. To su mi posebni mozaici koji stvarno imaju jako veliku vrednost i dosta sam posvetila pažnje istraživanju različitih mozaika prije nego što sam krenula u izradu svog, jer sam ga radila samostalno, ne na fakultetu, nego u svom ateljeu, i ja sam ga radila samo s pomoć same sebe, nisam imala nikakve konsultacije i vrlo sam zadovoljna kako je taj mozaik ispao, jer sam prije toga uradila samo dva mala mozaika pred 3 godine, tako da ovo je moje najbolje delo za sada. A da naučimo još nešto sa tobom, tokom istorije, neki majstori, poznata imena iz ove vrste umetnosti? Na primjer, kod nas u Srbiji reprezentativni mozaici su u Viminacijumu, koji su također i obnavljani, ali to je jedan onako primjer koji bi svakome preporučila da poseti. Ti si Staropazovčanka? Jesam. Sad, da li možda imaš neku ideju, neku želju negdje da uradiš nešto na nekom javnom mjestu? Bilo bi jako lijepo u parku odraditi jedan mozaik sa floralnim motivima, da se uklapa u ambijent, da bude u parku i da ima takvu veličinu da može svako da ga vidi, čak i kada prolazi samo glavnim putem, kada prolazi kroz našu općinu, da vidi veličinu tog dela koje mi, na primjer, izlažemo, koje može stalno da se vidi. To je tvoja želja ili si možda već nekako tražila rješenje da se to možda i ostvari? Pa svaki put kada sedim u parku, ja uvijek zamislim svoj mozaik ili neki mural na tom mjestu, tako da nije to ideja samo sada, nego i od ranije. Da li bi možda htjela da naučiš i druge ove vrsti umjetnosti, šta trenutno radiš? Naučila bih vrlo rado, kada bih imala naravno zainteresovane ljude, prenela bi znanje izrade mozaika. Osim što provodiš vreme u svom ateljeu i radiš, verujem, nešto novo, možda ćemo uskoro vidjeti neku tvoju izložbu, ti si mi u toku pripreme ovog razgovora spomenula da imaš i neke radionice sa učenicima. Jeste, u osnovnoj školi Pinki Vladimir Lazić iz Udruženja likovnih umetnika Stara Pazova i ja subotom držimo likovnu sekciju. To je uglavnom za decu od 1. do 4. razreda, ali sada nam dolaze i petaci koji su prošle godine bili 4. razred i dalje dolaze da rade sa nama. Uglavnom mi tu učimo decu osnovnim principima slikanja. A koliko deca hoće da dođu i da uče? Ovo zaista je velika posjećenost. Nekada imamo čak i 2 učionice pune. Tako da ima zainteresovanih za slikanje. Obično nam se nešto dopadne, nešto volimo, neko voli pevanje, neko voli recitovanje, neko voli slikarstvo. Da li mogu da pitam zašto voliš slikarstvo ili šta ti ono daje, šta ti ono znači? Slikarstvo je uvijek za mene bilo posebno. Još kada sam bila mala, znala sam da ću da budem slikarka i od toga nisam odustajala i postala sam slikarka, a to je kao jedan proces igranja. Čak i kada odrastemo, tokom slikanja mi nešto stvaramo. Svaki čovjek voli da stvara. I to je tokom slikanja takav osjećaj se stvara kao neka igra, a na kraju stvarno ispadnu dobra dela koja su i vredna i koja vredi pogledati. Tako da to je i ljubav, i igra, i znanje, i umetnost. Tako da je to sve u jednom. Mi ćemo sad da pogledamo ili da zavirimo još jednom u ovaj podvodni svet Dragane Olujić, ali pre toga da mi kažeš šta se još dešava u ateljeu, da li ćemo možda uskoro moći da vidimo neke tvoje nove radove?
Naravno, spremam nove crteže na istu ovu temu, ali je drugačiji pristup i drugačija tehnika. Verovatno ćete uskoro moći da ih vidite. A šta je to u podzemnom svetu, u podvodnom svetu zanimljivo? Pa tokom istraživanja čitave ove teme najzanimljivije mi je bilo to da je podvodni svet toliko neistražen i da je tek odnedavno počeo da se istražuje i da se i dalje pronalaze nove biljne vrste i da neke vrste žive u totalnom mraku. I onda je mene to toliko fasciniralo da život u mraku gde nema ni nikakvih zvukova i kako te biljke opstaju. Tako da je mene to jako inspirisalo, taj jedan svet do kog mi ne možemo doći. To je na jako velikim dubinama i onda ga ja predstavljam onako kako ga ja zamišljam. Nego što odemo u muzičku školu u Vojki, pođimo sad malo u Bečej. Na inicijativu Društva intelektualaca Braća Tan i uz finansiranje lokalne samouprave opštine Bečej i Pokrajinskog fonda za kapitalna ulaganja, podignuta je spomen zgrada na mestu nekadašnje rodne kuće Braće Tan krajem 2012. godine. Spomen kuća Tan je otvorena u aprilu 2013. i danas je puna sadržaja naučnog i umetničkog karaktera zahvaljujući neumornom radu Društva intelektualaca i donacijama glavnog pokrovitelja Ministarstva ljudskih resursa Mađarske. Spomen zgrada svojim sadržajem spaja nauku, umetnost i zabavu i pruža bogatu razonodu svim uzrastima. Višemesečna manifestacija Inova 2016-2017 uveliko traje, a ljubitelje nauke i umetnosti do kraja godine čeka još nekoliko interesantnih programa u spomen kući Tan. Rukovodioci ove ustanove od osnivanja spomen kuće 2013. godine trude se da ispune očekivanja posetilaca i da taj objekat u srcu našeg grada postane drugi dom svih stvaralaca, naučnika i umetnika. Manifestacija Inova pod tim nazivom prvi put je realizovana u organizaciji sekcije stvaralaca i inovatora u okviru Društva intelektualaca Braće Tan. Možda je građanima ovaj program poznatiji kao ideja koju je ta sekcija organizovala proteklih 10 godina. Razlika između te dve manifestacije ogleda se u tome da Inova nije samo izložbenog karaktera i ne traje svega nedelju dana, već 8 meseci, a svakog trećeg petka u mesecu održavaju se i predavanja na kojima posetioci mogu da se upoznaju sa raznim inovacijama, alternativnom energijom i rešenjima u svakodnevnom životu. Ovakav program svima može da bude jako interesantan. Za 3 godine postojanja realizovana su brojna događanja, koncerti i predavanja. U spomen kući Tan trenutno postoji 13 sekcija od inovatora do duborezaca. Prema rečima Karoline Kolar, koordinatorke programa, rukovodioci uvek teže balansu, odnosno jednakoj zastupljenosti kako naučnih ili tehničkih, tako i umetničkih priredbi, jer ipak je Karol Tan biohemičar, a Mor Tan slikar. Također teško je svim sekcijama pružiti podjednaku pažnju, ali uz dobru organizaciju i saradnju nije nemoguće ugoditi članovima, kaže Kolar. Spomen kuće Tan i njeni programi do sada su imali nešto više od 10.000 posetilaca, a 60% njih uglavnom su bili školarci. Stalno radimo na tome da privučemo pažnju ljudi i da organizujemo manifestacije koje su svima dostupne i zanimljive. Ono što je važno jeste da se trudimo da pripremimo programe, predavanja, dešavanja za sve generacije i uzraste od najmlađih do najstarijih. Pored toga, bitno je da napomenem da je skoro svaka naša manifestacija besplatna i time doprinosimo tome da spomen kuće Tan bude dostupna svima.
Ono što posebno raduje rukovodstvo jeste da sve veći broj gostiju iz drugih gradova Srbije, ali i inostranstva, posećuje ovu ustanovu kulture. Osim dobre saradnje između članova raznih sekcija, Kuća Tan radi na tome da izgradi i neguje dobre odnose sa ostalim civilnim udruženjima, ustanovama i društvima. Kako nam je koordinatorka rekla, mnogi sugrađani još uvek ne znaju dovoljno o radu Spomen kuće, ali njena vrata su uvek otvorena za sve posetioce koji mogu biti bilo kad da se učlane u neku od sekcija, da prisustvuju raznim manifestacijama, radionicama ili da se informišu. Dok najmlađi polaznici muzičke škole Ljubinka Lazića u Vojki uče prve taktove i uče osnove muzike, oni stariji već su spremni za javne nastupe i za koncerte i upravo sa njima će početi serija koncerata klasične muzike koju će organizovati upravo magistar Ljubinko Lazić. Ljubinko, dobroveče, kako ste vi to zamislili? Klasična muzika u Staroj Pazovi u posljednje vreme čini mi se dosta zastupljena, ali ne dovoljno, i vi u vašoj organizaciji spremate nešto lepo za publiku. Upravo tako, u organizaciji Centra za kulturu iz Stare Pazove i moje malenkosti odlučili smo se da napravimo jedan ciklus klasične muzike u Staroj Pazovi. Mi smo svirali lepe koncerte i sa bel tangom, i sa basionom, sa tamburaškim orkestrom, da i ne govorim, baš se nasvirao i tu, ali sve to bilo onako periodično, kad se skupimo, u decembru to bude haos, onda u januar nema ništa, o februaru da i ne govorim. Mi smo se tako organizovali, tako smo napravili neki dogovor da pravimo jednom mesečno koncert. I to da se potrudimo da budu zastupljeni svi instrumenti, da budu zastupljeni svi uzrasti i da bude za sve od 7 do 77. Ja znam, to je provereni recept, moramo se koristiti onom lukavom metodom, svirati popularnu klasičnu muziku, potruditi se da se dopadnemo ljudima, a usput onako tajno probati malo da ih edukujemo, malo da odsviram nešto što nije tako ni popularno, što nije ni komercijalno, a nešto što je vredno i što ima težinu, što ima pozadinu, što je nastalo pre 200 godina, a i dan danas živi i radi. Tako vam je to sa muzikom, muzika je večna. Da, otkrijemo možda šta će to biti tog 26. Jest. U holu pozorišta, jest. Ali da li će biti samo hol pozorišta ili još da. Neka mesta gde ćete vi svirati u okviru ovog ciklusa? Stara Pazova je skoro idealna za ovako nešto. Ja u posljednjih 20 godina po Nemačkoj sviram po kulturnim centrima, po filharmonijama i uvijek sam mislio što to kod nas nema, kako to, jesmo mi nesposobni, mi ne možemo da napravimo tako nešto. I onda kad sam sad omatorio malo, kad mogu sve to da priuštim sebi i da organizujem, rešio sam eto da napravimo tamo koncerte u holu, pozorišne sale. Hol je dobar, nije preakustičan, nije ni nešto gluvo, taman je onako idealno za akustične instrumente, a moramo iskoristiti i potencijale evangelističke crkve, to svakako blizu je, na uglu je, ima i orgulje u crkvi koje nažalost su naštimovane za pola tona niže. To je malo nezgodno za nas muzičare, sve onako moramo da ovaj preštimavamo i onda to zvuči možda malo mekano, ali šta ćemo, imamo to što imamo, kad bolje nema, to nam je najbolje. I velika sala je naravno na raspolaganju uvek kad je neki orkestar u pitanju, kad je veći sastav. Uglavnom, počet ćemo ovog 26. ovog meseca, to je subota, sa početkom 18 časova. Najlakše mi je bilo da počnem sa decom. Vidite da se ovde radi punom parom, da se sofeđo vežba, da taktiraju, instrumentalisti rade svoj posao. Mi ovde u školi onako organizujemo jedan mesečno koncerte, što da ne napravimo i u Pazu, ne košta nas ništa to, ne košta ni budžet, ni centar za kulture, ni nas, a imat ćemo napunjen hol, tako da ćemo početi sa
sa koncertom koji će osvirati deca. Već u decembru imamo jedan veoma interesantan sastav flauta, oboa i klavir. To je jedan trio con anima se zovu, sa dušom trio, tako da kažem. Ana flautiski radi ovde u školi kod mene, pa ćemo na taj način da promovišemo i flautu malo. Mislim da oboa do sad u Pazovi nije svirala koliko meni poznato. Predstavit ćemo taj novi duvački instrument. I sada se otvara opet ono pitanje klavira. Možda je krajnje vreme da Stara Pazova nabavi, obezbedi, kupi jedan polukoncertni klavir, pa ajde da probamo ovako sa onom klavinovom, da počnemo, pa možda do kraja sledećeg godine se i kupi instrument neki. Dok čekamo da se dese te lepe stvari i dok čekamo taj koncert 26. Da. U muzičkoj školi nastavljate sa redovnim časovima, ali tebe lično očekuje i jedno putovanje. Škola radim svojim putem, škola radi uigranim rasporedom, a ja eto idem sada u nedelju u Sankt Petersburg, sviraću tamo sa njihovom filharmonijom. Biću tamo, imat ćemo tri probe i koncert, i tamo ću se vratiti do tog 26. kad je koncert u Staroj Pazovi. Svirat ćemo Prokofjeva, Romea i Juliju, maestro Teodor Kurenzis i velika sala San Petersburgske Leningradske filharmonije. Posle toga sa istim tim programom nastupit ćemo i u Londonu 14. januara. Ljubinko, hvala. Uspehe svakako na svim poljima želim kako tebi, tako i tvojim učenicima. Vidimo se 26. u Staroj Pazovi u 18 časova, a vi poštovani gledaoci pratite i dalje Kulturu u 21. Eto, pred nama mnogo zanimljivih kulturnih događaja. Petak veče u Staroj Pazovi u znaku koncerta Zvonka Bogdana, subota donosi koncert dečjih grupa Skude Čmelik, nedelja promociju novog CD-a Omladinskog tamburaškog orkestra iz Golubinaca. To su sve lepi događaji koje ćemo svakako i mi propratiti u Kulturi u 21. Vidimo se ponovo za nedelju dana.